Sredine 19. veka Subotička muzička škola je kroz odsek violine pružala mogućnost mladim darovitim muzičarima da urođenim talentom ovde nadograđenim proslave ovu obrazovnu instituciju i naravno ime grada. Uz instrument violinu neraskidivo je vezano ime Antonio Stradivarius, a privlači pažnju slučajnost da ime slavnog graditelja violina nosi i Antonio Lakatoš, učenik 8. razreda osnovne škole Sečenjištvan i 6. razreda niže muzičke škole odsek violina u klasi profesora Žiga Pala. Za klasičnu muziku i violinu Antonio Lakatoš je možda čak i genetski predodređen. Azért, mert otthon majdnem az egész család zenész, és azt szerette volna mindenki, hogy én is hegedüljek. Mindenki hegedül, csak a nagytatám zongorista, és azt szerették volna, hogy én is hegedűre menjek. Beírattak 7 éves koromban, és jó kezdődött, minden jó ment. Ponyel od svoje 7. godine u Subotičkoj muzičkoj školi i naravno doprinuje Subotičkoj muzičkoj školi u velikoj meri, pošto je jedan od najtalentovanijih deci u nižoj školi kod nas. I naravno i meni je čast da radim sa njim zato što je izuzetno dete, jako talentovan, ali čisto to da je talentovan nije dosta. Ja radim u muzičkoj školi već 3 pol godine. Od samog početka se rađam sa Antonijom. I imao sam prilike da ga posmatram kako odrasta. Utisci koji su vezani za rad sa njim su naravno osilirajući, pošto je radni proces jedan vid komunikacije. Ne zato što sam ja sa jedne strane nezadovoljan, nego jednostavno svi se mi ovde trudimo da radimo na detaljima i onda da se ti detalji iskoriste za neku za neku dublju suštinu dela koje se radi. Nema tu puno što da se kaže. On je jedan vrlo talentovan, markantan dečko, vrlo skroman, koji je pronašao neku svoju srž. Prišao je sebi kroz instrument i to je nešto što se jako retko vidi, pogotovo u dobu od 15 godina. Thank you.
Szeretném befejezni a középiskolát, aztán még szeretnék menni akadémiára, csak ki szeretném menni a bátyámhoz, Németországba. Ott koncertmester, Braunschweigban, és ott szeretnék tovább tanulni. Tokom dosadašnjeg muzičkog obrazovanja iz Antonija Lakatoša su već značajne nagrade. Tri puta osvojena prva nagrada u Bačkoj Topoli na festivalu mladih gudača, kad cvrčci cvrče. Dva puta osvojeno prvo mesto na festivalu mladih gudača u Sremskoj Mitrovici. Jednom drugo i jednom treće mesto. Na republičkom takmičenju održanom u Beogradu marta meseca ove godine, na kom je učestvovalo 26 učenika i ženski kamerni hor Subotičke srednje muzičke škole, Antonio Lakatoš je osvojio također prvu nagradu. Osim klasične muzike, kojoj je izuzetno privržen, tačnije potpuno predan, Antonio ima slična interesovanja kao njegovi vršnjaci. Sada te focizni, fotbalozni akor. Usni, sretnik enja baratoka varoška. Među posebno omiljene autore ubraja Mendelssohn, volim Dan Brahms, volim Vinjavski, Kedvenc, művészem a Kicák Perman, őt hallgatom mindig, minden őtől hallgatom a dolgokat, amit játszok. Za razliku od njegovih vršnjaka koji naginju različitim muzičkim pravcima u svetu Antonija Lakatoša, postoji samo jedna vrsta muzike. Angol samog. Samo klasiku i nek angol to hvala. Kao dosadašnji najozbiljniji izazov Antonio navodi a Mozart. Kad sam nikoj bol tam Beograd do vršanja, kisitam iz republičko vršanj bol, ali kisitam iš nahez bol nagyon a Mozart adult hegedritam, iš nahez bol nagyon. Kada je reč o promovisanju klasične muzike, Antonio Lakatoš smatra tep koncerta jarni, ko pedao reklama na kint, korar elmeni, megnizni, kod a Mezzón hallgatni tévén. Za popularizaciju klasične muzike u današnjem društvu to je rizičan i težak posao. Nažalost, za klasičnu muziku mora postojati jedno predznanje kod slušalca da bi taj slušalac mogao da shvati o čemu se tu radi. Jer ta muzika nema kao svrhu da bude lepa, nego ima kao svoje značenje, ima izražaj koji ne mora uvek da bude, kao i u govoru, ne mora da bude uvek nešto što je pozitivno, što je lepo. I sa te strane, prva i osnovna stvar, mislim da je u stvari ne toliko popularizacija, koliko upoznavanje ljudi sa muzikom, koje se posmatra sa jedne takve tačke gledišta. Ja mislim da je to bitno. E sad, naravno, ja sam mlad, možda grešim negde. A što se same popularizacije tiče, nažalost, mislim da tu jako puno truda propadne, zato što je uvek lakše uzeti gotov proizvod koji je lako shvatljiv, nego se oko nečega da se čovjek malo pomoći i da shvati u stvari suštinu toga nečega. Antonio ima svoje uzore i fascinira ga. To tonarom, a baćam, onak to baćajem uvijek, tonarom fulag. Definicija uspeha kada je reč o proboju na sceni klasične muzike bila bi u nejednakoj srazmjeri uticaja talenta i nadogradnje stečenim obrazovanjem i radom. Šokad djakorolog. Ko što je on rekao, skromno, puno vežba. Znači, recimo tako, ja ću da vam odgovorim na to pitanje, što je on tako skromno rekao, recimo nekih 20% talenta, 80% trude. Znači, bez toga nikako ne bi moglo da bude što jeste već danas,
ali što se mene tiče, ja očekujem mnogo više od njega, znači da izvuče maksimum. To je moj posao. I pored svih osvojenih nagrada nesvakidašnjeg talenta, Antonio Lakatoš je jedan izuzetno skroman mladić. Treba da bude skroman. Muzičar treba da bude skroman. Znači, ko nije skroman, taj nije muzičar. Taj je foliran. I sa ovakvim nagradama što već on ima, i 15 godina ima, on jeste skroman dečko. Takav treba da bude i tako ga i vas pitam isto na časovima. Znači, naš posao nije samo to da ga učimo da svira violinu ili da učimo ne znam šta, nego da bude čovjek. Kad, naravno, jednog dana odraste i izađe iz ove škole. Čuveni graditelj violina iz 17. veka podario je ime instrumentu koji će vekovima slaviti svog graditelja. A ako je suditi po dosadašnjim rezultatima, Antonio Lakatoš će taj instrument nadograditi i jednom novom dimenzijom proisteklom valjda iz neverovatne ljubavi i privrženosti klasičnoj muzici i violini. Thank you.
jedino mogu da pohvalim njegov rad i da uživam u tome što imam prilike da radim sa takvim detetom. Znači, ja smatram da bez temperamenta nema muzike. Bilo kakva muzika u pitanju. I njegov plus je to što je stvarno temperamentan.